gospođo Aleksić, na današnji dan organizovali ste jednu posebnu akciju. Vi ste zaduženi, da kažemo, za zavičajno odeljenje. Sa koliko naslova raspolaže ovo odeljenje? Šta je to što biste vi ponudili korisnicima? Tako je, zavičajno odeljenje i sam naziv ove zbirke govori da su to knjige o zavičaju ili autor iz ovog kraja ili je tema naš zavičaj, tako da to je jedna specifična zbirka koja se bogati mahom poklonima ili sada je jedan novi zakon o takozvanom lokalnom obaveznom primjerku obavezao izdavače da moraju da nam dostavljaju primjerke svojih izdanja, tako da se ovaj fond permanentno bogati. Imamo preko 2.500 knjiga, možemo da se pohvalimo i digitalizovanom zbirkom koja je u mnogome pomogla da se sačuvaju najpre knjige, onda da se promoviše naša lokalna sredina i da se studenti koji bilo gde studiraju iz našoj zemlji i inostranstvu informišu, i ne samo studenti, nego i stvaraoci, ljudi koji rade svoje diplomske, završne doktorske disertacije. Tako da je ova specifična zbirka danas eto bila dostupna najmlađima. Odeljenje jedne škole je došlo sa svojom učiteljicom i sa radošću mogu da kažem da su zaista zainteresovani za ovaj fond i da su neki drugi članovi, a neki će svakako biti. Danas je Nataša Panić bila bibliotekar na zavičajnom odeljenju, pričala o svojim delima jer njena dela najbolje mogu da predstave, mnogo bolje nego ja, i bio jedan lep događaj za sve nas. Šta je to što je, da kažemo, gospođa Panić preporučila danas korisnicima sa ovog odeljenja? Ona je, pored svoje bogate zbirke za odrasle, napisala 2 romana za decu, tako da nekoliko deteta je čitalo njenu zbirku, a govorila je i o stvaralaštvu drugih autora, svojih kolega, i preporučila je deci da posećuju biblioteku i da je to najbolji način da odrastaju srećno.